Dobro jutro. Ekipa Happy portala ugostila je Zoranu Mihajlović, ministarku građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Napravili ste nesvakidašnji potez, izmestili ste ministarstvo na par dana u Grdeličku klisuru. Da li ste zadovoljni postignutim rezultatima tokom boravka tamo? Pa naravno da jesam. Moj cilj je u stvari bio da građani Srbije vide koliko je urađeno u Grdeličkoj klisuri. To je zaista neverovatno kako izgleda uopšte Grdelička klisura danas. Od 24,3 km, 23,2 su asfaltirana, dakle tu smo negde na kraju, to je bio jedan razlog. I drugo, za mene je to potpuno normalno. Ja stvarno mislim da je moj posao gde god se gradi i da je moja kancelarija praktično gde god se nalazi put ili železnica na kojoj su radovi. Tako da nisam ja kabinetski ministar. Ne mogu ja da sedim u kabinetu da znam da negde ljudi tamo sede i rade. Potpisivanjem ugovora sa turskom kompanijom Srbija dobije mogućnost da se poveže sa Evropskim koridorom 5, koji povezuje Mađarsku, Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, a sa koridorom 10 i 11 unutar Srbije. Da li konačno krećemo pravilno da koristimo naš geografski položaj i povezujemo region? Srbija je zemlja koja ima puno granica, dakle sa puno država se mi graničimo i mnogo je važno da sa svakom državom imamo uspostavljeno tu vrstu povezivanja. Dakle, potpisivanje komercijalnog ugovora Kuzmin-Sremska Rača znači u stvari povezivanje Srbije s Republikom Srpskom, sa Bosnom i naravno, kao što ste vi rekli, 5C je taj koridor koji gradi Hrvatska, dakle Mađarska i Bosna i to je za nas jako važno. Ali mi se povezujemo koridorom 10 dole sa jugom, sa Grčkom i sa Makedonijom. Radit ćemo novi autoput Niš-Merdare-Pločnik, pa ćemo se povezati i sa Lukom Albanskom, pa radimo gore na severu takođe 10 sa Mađarskom i tako dalje. Znači, Srbija treba da živi praktično od tranzita jer imamo najbolji položaj. I još jedno pitanje, da li ste zadovoljni postignutim u ovoj godini i šta bi poželeli svima nama i građanima Srbije? Obično ljudi kažu na kraju godine moglo je bolje, ali ja nekako nisam od tih. Ja sam zahvalna svima koji su radili u mom timu, ja sam zadovoljna sa svim onim što smo radili, nije bilo jednostavno, bilo je teških trenutaka. Želim nam svima da počnemo novi investicioni ciklus, kad kažem svima mislim pre svega na ministarstvo i na vladu, koji je vredan 5 milijardi evra, on znači sigurno nove kompanije, nova zaposlenja, ali generalno svim građankama Srbije, znači vama i vašoj televiziji, svima želim pre svega dobro zdravlje, da lepo radimo i da dolazimo na posao zadovoljni i da naravno posle toga odlazimo i uživamo nakon posla koje obavimo. Hvala vam mnogo i ekipa Happy portala i Happy televizija želim vam svako dobro. Hvala lepo, ja vam.